idi na ovamo stranu. Evo 0,7, 0,8 je digao. Razumeš? Da. Nema ništa. Nema. Sve u redu. Još to je lepa šuma. Vidite sad kad se idemo vraćati. Tako je lepa šuma. Malo je teško utvrditi se, ne možemo blokirati oba motora. Ne. Redukcija je slaba. Redukcija je slaba, da. Ovo je lakše, nemoj sačekaj da prođe i zato. Pa ne može. Ne može sačekati. Tako ti je sa strujom, evo. Mali gas, to je to. Samo na inerciju. Gas, pusti ga da sam pređe. Sam će on pređe. Znaš spolja kad ga slušaš, nikakav šum ne proizvodi, ništa. To mi čujemo lance ovdje spolja. Apsolutno. Gledaj što je lepo šum. Da. Uspio snimanje, nisi? Jesam. Ajmo kušo, opa! Dobro. Nemoj da vrtiš ništa, pusti ga sam. Ništa, ja i ne mogu i to što vrtim, to je Dobro je. mnogo brže ide nego... 95,3 neće više da se ubiješ. To je to. Vati. 4900. Pošto smo 4800, pošto smo na 51. 4 kW, ja? 4 kW. Da, 5 kW. 4900, on ne ide do 5, ide 4900, neće više. Baterije, ladno je za ove baterije. Ladno je, a sad ćemo je zagrejati, ali sad je ladno je, trebalo bi pristojno. Ima poli, tu mi mnogi pošteju. Bogi pošte. Ne ide brzo. Sad, kad krenemo sad slušati. Podsjetine da je uplata sad kredit poredan. Ujebot. Vidiš ove zebance? Samo što ne stoji preko puta, zato i ne. Aj sad gore. Može? Ajde, izlazi. O, materno, nije normalno. Neće da možete sada koji se vrati.
Da, istovarimo. Dobro. Poštu. Ne, vozimo u poštu direktno. Misliš da će moći? A? Misliš da će moći? Ovo su mi dali, ovo mi se šeta ovuda po. Ovako. Poštu vozi. Ide skoro. Ne, nego zato što uzima 2 ampera kad mu rokaš ovako. Uzbrdo limitira na 90 ampera. 95. A ona je uzima 120 ko ništa. Znači 30 ampera smo skinuli. Skinuli iz grbače. Još kad bude manji prenos, ima da vuču oko. Evo i ni ne treba nam podesivi regen, ovo je sasvim pristojno. Ovo je kako treba. Vozimo se na 4. Amperca, jel?